Rojevi divljih pčela pojavljuju se poslednjih dana širom Beograda. Stotine pčela prekrile su nedavno jedan automobil na Mirjevu. U Mirjevu. Saobraćeni stup takođe na Vračaru, a bilo ih i u krošnjama drveća na Zvezdari. Najbitnije je imati dobru opremu, ali i da je osoba obučena za to, jer ne može baš bilo ko sklanjati te pčele. Odakle su i kako su došle divlje pčele do srpske prestonice, to pitamo našeg današnjeg gosta, Stefana Stevanovića, pčelara koji ih uklanja na poziv građana sasvim dobrovoljno i koliko čujemo, iznenadit ćete se, besplatno. Je li tako? Ne. Što voliš da se praviš pametno? Kad sam teo da ga pitam. Da ti uzmem pitanje. Jel uzimate, jel naplaćujete uklanjanje pčela? Jeste vi neki preduzetnik koji... Ja sam samo pčelar. Dobro. I eto, dešava se, sezona je rojenja i ljudi pozovu, kažu da imaju problem jer zaista mnogi nisu obučeni, ne znaju kako da se ponašaju. Ja onda dajem savjetodavne funkcije u prvom delu, a onda dalje i dođem na teren, uklonim roj na bezbedan način, na zadovoljstvo i tih pčela i tog naroda koji je video i koji se zabrinuo. E sad, vi nam objasnite. Objasnite kako to radite. Ne, doneli ste nam nešto. Ne, ne. A šta hoćeš? Prvo valjda pitanje, otkud te pčele? A da, divlje pčele. Jeste. Kako su se pojavile? Pa evo, sezona je rojenja. To je dobro. Jedan period godine, a još je i kišna godina. I onda kada je dan kišan, sve pčele ostanu u košnici. A hvala Bogu, ovih dana je bilo mnogo dana. Tako je, mnogo dana. I sve pčele su ostale u košnici. Mnogo ih je, umjesto da rade, da ih pola nema u košnici. I kada ih je mnogo, one kažu, mnogo nas je, hajde da se rojimo. Tako je, tako je. A da je lepo sunčano, pola bi njih radilo, a uveče bi nektar ventiliralo i stvaralo med. I onda bi imale zanimaciju i ne bi razmišljale o rojenju. A ovako, kada je kišna godina, one nemaju šta da rade i onda razmišljaju, hajde nešto da radimo i zato se roje. Čekajte, jesu te pčele koje su došle u centar grada, znači pobegle iz neke košnice. Tako je. To su vlasničke pčele. To nisu pčele kao što imamo pse... Ti ćeš vlasničke pse sada poveš. Ne, ne, pse lutalice. Da, pse lutalice. Jel tako, oni nisu niči. Jel su ove pčele ničije ili nečije? Ovako, mogu one da izađu iz nečije košnice, ima puno pčelara registrovanih u Beogradu, a mogu i da dođu iz Ade Ciganlije i iz drugih šumaraka. Naprimjer, na Ade Ciganliji jedan kompleks topola od prečnika 30 metara ima čak 8 društava pčela u svojim krošnjama. Samo tu ima 8 društava koje niko ne gleda i koje se same prirodno roje. One mogu da pređu od kilometar do dva, zavisno koliko je matica jaka, sve prate maticu i tu gde se matica umori, one slete. I onda naprave ljudima problem na nekoj niskoj grani ili na prozoru ili na kolima. To su znači prave divlje pčele? Prave divlje pčele, ali i ove koje mi uzgajamo su divlje pčele takođe. Te pčele automatski su divlje kad god odu u prirodu. A i u našoj košnici one su divlje. Bukvalno, za vreme čovečanstva mi nismo uspeli da ih pripitomimo i nadam se da će tako i ostati. A dobro, su ove takozvane divlje agresivne? Nisu. Nisu. Kada su rojevi u pitanju, one nisu agresivne jer znaju da su došle na tuđi teren. Dobro. Dođu, traže svoje mesto, znaju da tu ima i drugih ljudi i kada se skupe u roj ovako kao loptu fudbalsku, da drže se jedna za drugu, one znaju da nisu na svom terenu nego na tuđem, možda u vašem dvorištu. I one su vrlo mirne. I ne treba im prići na jedno metar, dva, neće nikog ubosti. Na 3, 4, 5 metara svi ste bezbedni. Dešavalo se da u centru grada, u Kraljice Marije 67, u jednoj lepoj oazi, iza zgrade, budu pčele i nikog ne diraju. Aha, ja, da li one kad su u roju nisu agresivne zato što znaju da... Da nismo ludi da ih diramo kad su u roju, tako? Tako je. Nećemo ih ugroziti. A kad je pojedinačna pčela, ona može da se oseti ugroženim, pa da se brani i da nas ubode. Tek ako mi nju namenimo tako da je ugrozimo. A pre toga neće. Ona ima svoje zanimanje, izviđačica, traži nektar. Neće nikad napasti čoveka bez razloga. I koliko dugo može taj roj, pčela da se zadrži na neko mesto, evo sad baš gledamo ovu sliku, dok formira tu loptu, je to dok vi ne dođete ili... Jeste, on odluči da tu bude između 2 do 3 sata ili 2 do 3 dana. I šta onda radi?
Ide na drugo mesto. Izviđačice traže gde mogu da se snađu. Ako ne mogu, ostaće tu. Ako mogu, imaju snage, otići će dalje na neko mesto gde nema kiše. Dobro. Ja sam primio oko 36 poziva do sada. I od toga je 15 rojeva samo otišlo. Ja dok sam došao za 2-3 sata, ljudi su se uplašili. Dao sam im savjetodavnu funkciju. I oni su mi posle javili, hej, nema ni jedne pčele, otišla je. Dobro, a sad nam objasnite kako uklonite roj pčela koje nisu otišle. Tako je. Za to je potrebna jedna... Zaštitni materijal. Tako je, tako je. Jednu kapuljaču koja je osnova da nam lice ne bi ubole. Duge rukavice su potrebne, pantalone i naravno stručnjak. To preporučujem da niko to sam ne radi jer one se malo uznemire. A kako ih konkretno skidamo? Najlakše je sa grane, ako je u visini glave. Priđemo, donesemo nukleus u kojem imaju ramovi sa saćem. Ono miriše. Prinesemo i stresemo pčele unutra, pošto su one jedna na drugoj, drže se. I vrlo lako cijela padne u nukleus. I ako padne 90% pčela, pretpostavljamo da je i matica upala unutra, a one sve vole miris matice i sve idu za maticu. Tako da i ovih 10% okolo će polako ući u košnicu. Ostavit ćemo košnicu još 30 minuta i gotovo sve će se već navići na taj nukleus, na novu košnicu. Reći će, hej, našli smo novo mesto, lepo nam. Prijatno mesto. Tako je. Ja sam im samo to ponudio, one su prihvatile. I onda posle tih 30 minuta ili čak predveče, samo dođem kada su sve one, kada su 100% pčela tu u košnici, dođem, uzmem nukleus i odnesem na periferiju Beograda na jednu livadu, gde će njima biti bezbednije i naravno građanima bezbednije. I gde će imati što da pasu. Ali im dajete, jer im dajete med. Tako je. Dobro. Odmah im da med da one se osete prijatno tu. Dobro. I posle 2-3 dana ponovo. Kad one se već nahrane, posle 10-15 dana proveravam ponovo da li matica zaleže jajašca u ćelije. Ako zaleže, to znači ima maticu, sve je okej i taj roj može da nastavi prirodni životni ciklus. Aha. A kažu da postoji nešto, sam našao, sad će Zoran opet da mi kaže, googlajući neke japanske divlje pčele koje su 7 puta valjda brže od ovih najobičnijih pčela. Je to tačno? Ima puno vrsta pčela. Nema ih kod nas, tih japanskih. Eto, nema. Ovdje ima naša krajinska rasa. Dobro. A ja volim lično i banatsku jednu rasu, to je žućkasta, bucmasta pčela. Da, da. Tako da, takvih nema. Zoran je prilažen, kaže. Da, kod nas ima i solitarnih pčela koje žive u zemlji, pa sam tako sasvim slučajno pronašao na 40 cm dubine male pčele, koje također imaju identičan polen kao i naše medonosne pčele. Znači, i u zemlji koje su definitivno divlje, i one skupljaju polen kao i ove naše medonosne pčele. A je se pojavile, je li bila neka glasina se pojavile, Milorade, neke... A da, misliš iz Azije? Prošle godine neke pčele iz Azije, nešto. Jeste, jeste. Šta je to bilo? Kao što imamo bubamare, koje su drugačije nego... Jeste, jeste. Zavisno, klimatske... Uslovi diktiraju. Pa vrlo lepo. U putu neko negde se sakrilo. Da, ali vrlo moguće da su već postojale ovde. Samo klimatski uslovi nisu dozvolili da se one toliko razmnože. Tako da klimatski uslovi i ova kiša diriguje koji će insekt biti tada, da kažemo, najviše uočen oko nas. A ja mislim da svi oni su tu već odavno. Kažete nam, to me pre svega interesuje, jeste vi potpuno bezbedni dok uklanjate te rojeve? Jel vas ujede? Ubode, ubode. Dosta pčela. Ubode, pardon. Da. I šta onda radite vi? Uopšte, da vas pitam, šta da radi čovek koga ubode divlja pčela? Kako se pomaže? Svaka pčela je divlja. Da, svaka pčela je divlja. Treba da bude staložen. Pre svega, ajde evo kada ja to radim, znači kad me ubadaju, ja sam opet staložen, miran, gledam da navučem rukavice lepo i da sam taj nukleus da ima 10.000 pčela ne prevrnem, nego ga držim čvrsto dok one sve uđu. A šta bi bilo kad bi, ne daj Bože, prevrnuli? Pa one bi opet letele, ali ne bi toliko napale čoveka.
nije to ništa strašno. One bi se opet usredsredile na svoju maticu jer njen miris traže. A čovjek koga ubode pčela trebao bi lagano žaoku da skine noktom, samo jednim noktom, kao kad se češemo po koži, ali samo u jednom smjeru. Jer žaoka ima kesicu otrova. Znači ništa ono da pritiskamo, da istiskamo. Tako je, jer bi onda kesicu otrova svu ubacili u kožu. Znači samo kao grebanje u jednom smjeru i tako ćemo skinuti žaoku. Ali treba se javimo lekaru posle toga? Evo, ako osetite gušenje, obavezno. Ali to je 0,0 neki procenat ljudi. Ako osete gušenje, onda da. A prirodan proces tela je da otekne. Kada telo otekne, to je prirodan proces i to je normalno. I ljudi ne trebaju da se brinu, za 3 dana će otok proći. Znači, sve će biti ok. I ti ljudi nisu alergični. Alergični su samo oni ljudi koji imaju gušenje i gde unutrašnji organi otiču. I zato se javlja gušenje. Ako se otiče s polja, to je savršeno, sve će biti ok. Malo ćete istrpeti ubod, ali ćemo svi biti dobro. Sećaš se pre neku godinu, možda ima 10, Sveto Marović, uvela ga pčela tamo negdje u Crnoj Gori, leti, mora helikopterom da bude prebačen. Hitno, da. Da, ako je gušenje u pitanju, da. Ajmo, imamo još manje od minuta. Ta pčela koja je ostavila žavku, je li ona... Uginuće. Uginuće, jer... Ne može da se hrani? Ne, deo creva je otišao sa žaokom. Ona je dala život za taj roj i mi zato to treba da poštujemo. A kad da vas pitam ovo... Koji med najviše preporučujete? Svaki koji je stvoren iz nektara cveta, a porodice sa decom najviše vole bagre. A ne možete nekad, kad vadite roj, ne možete da namislite da ujede ostojiće? Ne, mi nećemo to učiniti. Šalimo se. Pa ujelo bi tebe za najistureniji organ. Misliš za nos. Ja mislim da hvala. Poštovani gledalci, završavamo i današnju emisiju.